Dobro veče, poštovani gledalci. I danas je ponedeljak, 20 časova i 6-7 minuta. To je uobičajeno vreme za početak još jedne emisije, Sedam slika, serijala, dakle, Sedam slika, u kojoj moj sagovornik i vaš gost u vašim domovima pričamo priču o sedam fotografija, o delovima života, dakle, večerašnji gost. Moj večerašnji sagovornik, vaš gost takođe, profesor dr. Svetozar Radišić. Dobrodošli. Dobro. Sad ja mogu da vas pitam ovako, vi ste obučeni klasično kao i svaki gost u televizijskim emisijama. Hoću odmah da kažem, odmah da otkrijemo, vi ste bili po profesiji vojnik, je li tako? Da. Čin je koji? Pukovnik. Mogu da pričam sve, ono, kad je vojska ništa ne odajem vojne tajne. Ima voj... Da li postoji još uvek vojna tajna? Pa, vojna tajna u svakom slučaju postoji. Kogod priča o tome da ne postoji problem sa shvatanjem tajne uopšte. A da li kod nas ljudi znaju šta je vojna tajna? Pa mislim da ne znaju. Mislim, jedan deo ljudi sigurno ne zna uopšte šta su tajne, onda koja je podela tajni, kakve sve tajne postoje, između ostalog da postoji i vojna tajna i šta bi to moglo sve da bude vojna tajna. Iako to i mi vojnici, mada sam ja doskorašnji vojnik, znači već nekih meseci i po dana nisam aktivan, ali mi smo učili šta je vojna tajna i vrlo je zanimljivo koliki je to raspon, šta smo to sve podrazumevali pod vojnom tajnom. To i jeste, s jedne strane, neobično da smatramo vojnim tajnom i nešto što obično čovjeku ne pada na pamet da bi moglo da bude vojna tajna, a i neke stvari koje mi smatramo tajnama se mistifikuju. Dakle, nisu vojne tajne sve ono što se zna, dakle, to sigurno nije vojna tajna, ali ne može se reći da nije vojna tajna, recimo, neki novi sistem koji se uvodi ili neka organizacija koja je u naumu onih koji predviđaju bolja rešenja i tako dalje. Znači, sve dok to ne pođe u neku realizaciju, smatra se vojnom tajnom. Posebno ako se uvode neki novi sistemi naoružanja, to je svakako vojna tajna, s tim što ja mislim da to je sad privilegija. Ja sećam, evo, desio nam se i rat u našim životima, 99. godine, bombardovan je Novi Sad, srušeni su mostovi, ja sam radio jednu emisiju, dakle, za državnu televiziju, pored srušenog mosta. I u tom momentu došla su neka dva čoveka, uniformisani u neke uniforme, i rekli su mi, vi to ne smete da slikate, to je objekat od posebnog značaja, mislim, rasturen totalno. Kao što nismo smeli da slikamo i ni most, recimo most Slobode, još dok je bio ceo, kao zabranjeno, to je kao vojna tajna. Pri tome, prilikom otvaranja tog mosta, to je bio prenos, televizija je prenosila direktno, islikan je sa svih strana, a kasnije kad smo videli da slikaju i sa satelita i raznorazne stvari, ta vrsta vojnih tajni u suštini više ne postoji. Tačno, a još uvek se nalazi. Da li mi to kaskamo? Pa mi ne samo da kaskamo, znači svaki sistem koji je deformisan u određenom smislu, dakle nije doveden do nekog nivoa funkcionisanja, ima problemi i sa tom vrstom pristupa. Ja ću vam samo reći jedan primer koji sam čak i navodio u svojim knjigama. Recimo, zanimljivo je bilo da smo mi za vreme rata u Hrvatskoj, znači u ratu na prostorima prethodne Jugoslavije, iz uprave veza slali redovno teritorijalno odbrani Hrvatske i osnovnog dokumenta kriptozaštite. Oni se zovu tajno komandovanje trupom. Dakle, oni su dobili šifre s kojima smo mi raspolagali, to su dobijali njihovi ljudi u ruke. I kada sam ih pitao zašto to rade, oni su rekli da niko nije naredio da se te dokumenti ne šalju. Dakle, to je otprilike ovo što ste vi rekli sa mostom. Dakle, neko nije naredio da je to prestalo da bude vojna tajna ili da je to uopšte tajna i onda je taj činovnik ili neki stručnjak postupio po naređenju, odnosno po dokumentima s kojima je raspolagao i jednostavno je odradio ono što je njemu u nadležnosti. A pritom mu niko nije rekao da to više nije tajna. Mnogi stvari nam se dešavaju s vojskom. Ja ću sad možda upotrebiti nešto bogohulno što nije u redu da kažem. Naime, kad sam ja bio u vojsci, to je bilo davno,
ne mogu da se sad, u stvari u ovom momentu, čak ne mogu da se setim koja je to godine bilo, pošto sam verovatno tu negde u podsvesti tu godinu smatrao propuštenom godinom u svom životu. Koliko ste vi godina proveli u vojsci? Pa, imam neke dve brojke. Da, 68. godine sam došao, znači ove godine sam i došao, to može da se izmeri, ali imam i onu drugu brojku, to je koliko imam penzijskog staža. Znači, imam 39 godina i nešto više od 6 meseci. Penzijskog staža. Tako sam završio. Ne smatrate to vreme izgubljenim? Ne smatram. Pazite, znači, zavisi šta ko očekuje od života. Ja sam nekako želeo, prvo voleo sam vojsku. Vojska je za mene institucija koja daje jako mnogo obrazovanja čoveku. Ja sam dosta drsko na jednom mestu napisao da bi bilo dobro da se uči na fakultetima, recimo, vojne doktrine. Jer u vojnim doktrinama tačno piše šta će dalje da se događa. Sjedinjene Američke Države su, na primjer, u pravilu kopnene vojske FN 105 napisali tačno šta će dalje da preduzimaju svetu. I u zajedničkoj viziji 2010. i 2020. napisano je tačno kakav je naum američkih doktrinologa i planera šta da rade sa planetom. Dakle, to se ne uči ni na pravnom fakultetu, ni na književnosti, ni na filozofskom, nigde. Znači, jedini mi znamo praktično u uniformama šta sledi sledeće, i tako da smo ismireniji. Kada je, recimo, bilo je vrlo zanimljivo kada je bio rat ili ova agresija na Saveznu Republiku Jugoslaviju, ja sam ljude oko sebe smirivao tako što sam im govorio šta će sledeće da bude. Dakle, kojim redom je zapisano u doktrinama Zapada ili NATO-a ili SAD-a, kojim redom se gađaju ciljevi i koji su sledeći ciljevi. Pričat ćemo o tome u večerašnjoj emisiji. Dame i gospodo, poštovani gledalci, večeras profesor dr. Svetozar Radišić, slika broj 1, fotografija po vašem izboru, a po mom izboru redosled. Ovde ste vi na promociji knjige Neokortikalni rat, ali bila je neka promocija sa više knjiga, pa sam sa nekoliko autora sedao. To je bilo na sajmu knjiga. Moja knjiga je Neokortikalni rat, znači o najsavremenijem ratu uticaju na ljudski mozak. I bio sam u prilici da govorimo o toj knjizi koju je izdao tada Vojni izdavački zavod. Recite mi, kako se taj rat o kom vi govorite uticaju na ljudski mozak, na ljudsku svest i tako, podsvest ili kako? Ili kako se, hoćete objasniti kakav je to rat? Šta je suština tog rata? Kako je to ratovanje? Zanimljivo je da je malo ljudi u svetu shvatilo da je, recimo, poslednja decenija prošlog veka proglašena za decenije istraživanja ljudskog mozga. Sve što je savremeno u tehnici i tehnologiji je zloupotrebljeno u ratovima. I obično je najnovija naučna dostignuća i tehnološka prvo koristila vojska. To je bilo i sa nuklearnim sredstvima, znači posle toga i nuklearne elektrane. To se sada događa i u ovoj sferi koja je istražena, znači sferi istraživanja ljudskog mozga, istraživanja misli, istraživanja svesti, duše i psihe. Dakle, čovjek je najmanje do sad istražio te komponente čovjeka, znači ljudsku dušu koja ima svoje misli, ima svoju psihu i ima svest. Pošto je najnovije istraživanje posvećeno tome, onda je bilo potpuno logično da sad razmišljamo o tome kako će se to reflektovati na vojne doktrine i na sledeće ratove. I ja sam napisao te knjige, nekoliko knjiga o uticaju na ljudski mozak, u kojima su napisane i popisane institucije koje se bave istraživanjem mozga, zatim koji su metodi do sada korišćeni, na koji način se može uticati na ljudski mozak, recimo elektromagnetnom energijom, psihotronskim dejstvima, psihoaerosolima, za vreme meditacija, za vreme hipnoze i sl. Kako deluju, recimo, da li deluje neko na naš mozak, na našu svest, na našu dušu, rekli ste čak? Da, dušu. Pa znate, isto to, često spominjem to da mi nismo ni učili u školi šta je duša. Kako je to prestalo i zašto se to poklapa sa periodom
ove naše diktature proletarijata, ali zanimljivo je da baš u tom periodu nismo ništa učili o duši i govorili smo samo o fizičkoj i energetskoj sferi. Čovek je podeljen najmanje u jednoj klasifikaciji na pet komponenti, a to je fizička, to je telo kojeg se sastoji, energetska ili eterička, to je energija životna koja je u nama, zatim ima dušu, a duša ima svoju holografsku komponentu, zatim svoju psihološku ili psihu komponentu i na kraju mentalnu ili duhovnu komponentu. U svim tim sferama se vode i ratovi. Dakle, kad neko to aplicira na teoriju ratovanja, onda lako može da zaključi da se ratovi vode, znači i u fizičkoj sferi, to je ono kada se koriste municija, rakete, mine i slična sredstva, u energetskoj, to je kad se koriste neutronska ili recimo nuklearna sredstva, zatim imamo sad nove vrste ratova koji su kao što je medijski rat, psihološki rat, informacioni rat, informatički rat. Pa evo sad u tom informatičkom ratu mrežni, elektronski... Zašto smo mi sve izgubili? Pa ja nisam siguran da smo sve izgubili. Znači, da se može reći da smo sve izgubili. U Alabami su u jednom njihovom institutu, američkom, mornaričkom, rekli da su oni izgubili medijski rat sa nama. I samo onaj ko nije bio pripadnik tog medijskog rata, to ne može da razume. Dakle, na ovom prostoru je sigurno da je valjda prvi put u istoriju sve snimljeno što se dogodilo. Dakle, ostaje pokolenjima. Jedan veliki zločin nad jednim narodom koji se suprotstavio takozvanom novom svetskom poretku. Zabeleženo je na CD-romovima, imamo knjige o tome, ali je zanimljivo da su deca dolazila koji su recimo informatički prvaci sveta ili koji su pobeđivali na olimpijadama i prijavljivali su se da učestvuju u recimo hakerskom ratu. I zabeleženo je to. Lazarević je očinio. Zabeleženo je to da su deca sa ovog prostora, namjerno kažem deca jer su to zaista mladi ljudi, učestvovali i u hakerskom ratu. A isto tako je, znači bio je ceo rat na internetu, to je isto vrsta rata. Dakle, informacijni rat je na neki način najmanje nerešen. Jer je čak i Jamie Shea rekao u jednoj svojoj izjavi, mi smo mogli njih da pokrijemo, recimo da im isključimo televizijske sisteme, da radimo na frekvencijama na kojima i oni radi, ali bi tada ometali i svoje sisteme. Jer šta je tu nemoguće uraditi? A to je da se frekvencije nemaju svoje obeleže, znači na frekvenciji određeno radi uređaj jedne i druge strane i onda ako ometate jednu frekvenciju, onda ometate jednu i drugu stranu. Tako da nisu mogli dobiju sve vrste ratova. Ovde je urađeno jako mnogo. Znači, NATO je praktično odradio eksperimente preciznih gađanja, koristio jako mnogo različitih sredstava koji nikad pre toga nisu korišćeni, do kasetnih bombi i osiromašenog uranijuma, ali imali smo i meteorološki rat i slične komponente rata, ali je činjenica da taj rat se ne može i bukvalno shvatiti izgubljenim, jer se dogodilo opet nešto. Mi smo se suprotstavili, to je pitanje da li je to razborito, da li je to mudro što smo uradili i da li smo bili dovoljno, sa dovoljno znanja to uradili. Sada to je više slojno, govorite o više slojnom ratu. Pa znači, da, hoću da kažem da nije to tako prosto reći da je taj rat dobijen ili izgubljen. On jeste, znači sad da to ja govorim kao analitičar, kao stručnjak za doktrine i za teoriju ratovanja, mislim da su jako loše prošli oni koji su napali ovaj prostor zato što su razotkriveni, zato što im je zguljena maska, zato što su oni posle nas otišli prema istoku ne onakvi kakvi su došli do nas. Dakle, nas su ostavili ovakve kakve su nas uredili, što kažu, takvom vrstom rata, ali usledio je Irak gde je mnogo toga već bilo iskustvo iz sukoba sa nama, pa slede sledeći ratova.